svu tugu, staranje i brigu položimo na Gospoda. Svakoga čoveka gledaj prostodušno, sa poštovanjem, kao na obraz Božji. Prvo u sebi iskoreni ono što želiš da iskoreniš u drugima. Ako je ko u Hristu, nova je tvar, druga Korinćanima. Da li smo mi novi ili smo još stari sa istim gresima? Svaku reč molitve, pomiluj me Bože, Vladika sluša i izvršava. To govorim o doživljaju. Mi samo treba da govorimo od srca. Slično je i sa svim rečima drugih molitvi, čak i naše lične iskrene molitve. O poslušni Vladiko, slava ti! Ištite i daće vam se. Tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će vam se. Jer svaki koji ište prima. Matej 7.78. Molite se samo jednostavnim srcem i bez sumnje. Poražavajući bolešću naš telesni sastav, Gospod razara starog grešnog telesnog čoveka kako bi dao silu novom čoveku koga smo onemoćali telesnim delima, to jest stomaku gađanjem, lenjošću, razonodama i mnogovrsnim pristrasnostima. Kada sam slab, onda sam silan, druga Korinćanima. Bolest treba primati sa zahvalnošću. Svetitelji Božiji su veliki svojim duševnim raspoloženjem, svojom verom, svojim čvrstim uzdanjem u Boga i žarkom ljubavlju prema njemu. Radi njega oni su prezreli sve zemaljsko. O, kako smo pred njima mi ništavni. Kako uopšte ne ličimo na njih. Oni su veliki po svojim podvizima uzdržanja, bdenja, posta, neprestane molitve, upražnjavanja u reči Božijoj i bogomislija. Kako uopšte ne ličimo na njih? Mi smo u krajnjoj liniji barem dužni da ih poštujemo. Mi treba da ih sa strahom poštovanjem molimo za njihovo molitveno zastupništvo. Prema njima ni u kom slučaju ne treba da se odnosimo lakomisleno i bez strahopoštovanja, imajući na umu njihovo oboženje i jedinstvo sa božanstvom. Zahvaljujem ti, Gospode Vladiko i sudio moj, što me učiš da ti se jednostavno molim, što me slušaš kada ti vapijem, što me spasavaš od grehova mojih i žalosti moje i što na širinu postavljaš noge moje. Zavapio sam ti u grehu mog lukavstva rečima crkvene molitve ovako. Gospode Bože naš, koji si zbog pokajanja ljudima darovao oproštaj. I tek što sam je završio, mir i lakoća su se nastanili u duši mojoj. 29. juni 1864. godine. Nemoj slušati klevete vraga protiv bližnjega, prljavštinu i raznu zlobu i gordost njegovu. Svakoga čoveka gledaj prostodušno, sa poštovanjem, kao na obraz Božji. O njemu nemoj misliti ništa rđavo bez razloga. Kada se moliš u sebi ili zajedno, budi jako uveren da je Gospod prisutan, da je pored tebe
ili u tebi i da sluša svaku reč, čak i kad je govoriš za sebe ili samo u mislima. Govori od sveg srca iskreno i sebe osuđuj iskreno, bez i najmanjeg opravdanja. Imaj veru da će te Gospod pomilovati i nećeš ostati nepomilovan. Eto istine, eto iskustva. Ti se ozlobljuješ na bližnjega, prezriješ ga i nećeš da sa njim govoriš mirno i ljubazno, stoga što ima nešto grubo, drsko, aljkavo i neprijatno u svom karakteru, u svojoj reči, u svojim manirima, što je svestan svoga položaja i više nego što bi trebalo, ili što je gord i neuljudan. Međutim, ti si krivlji od njega, lekaru i učitelju bližnjega. Lekaru izleči se sam. Luka 4.23. Učitelju nauči se sam. Tvoja zloba je gora od svakoga zla. Zar se zlobom može popravljati zlo? Sa brvnom u oku može li se drugom izvaditi trun? Zlo i nedostaci popravljaju se dobrom, ljubavlju, umiljatošću, krotošću, smirenjem i trpljenjem. Smatraj sebe prvim među grešnicima, to jest među onima koji ti izgledaju grešnici ili su stvarno grešnici. Smatraj sebe gorim i nižim od svih. Iščupaj iz sebe svaku gordost i zlobu prema bližnjem, zatim netrpljenje i jarost. I tek potom leči druge. Sa snishodljivom ljubavlju pokrivaj grehove drugih. Šta će biti ako sva bezakonja vidiš u bližnjem? Biće večno neprijateljstvo i nesloga, s obzirom da niko nije bez greha. Stoga nam je zapovedjeno da ostavljamo dugove dužnicima. Jer ko bi od nas opstao pred pravdom Gospodnjom kad bi gledao na naša bezakonja? Jer ako oprostite ljudima sagrešenja njihova, oprostit će i vama Otac Nebeski. Matej 6.14. Na trpezi ljubavi nalazimo se kraj same ovaploćene ljubavi, pa ipak nemamo ljubavi jedni prema drugima. Čudno. Čak se i ne brinemo zbog toga. A sama ljubav neće doći bez našega usrđa, staranja i delatnosti. Čovjekoljupče Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, zahvaljujem ti od sveg srca svoga što si uslišio molitvu moju o ljubavi prema bližnjem i preziranju zemaljskoga, i što si mi u srce izlio mirnu, razumnu i sladosnu ljubav. Utvrdi ih u meni, Bože, molitvama prečiste vladičice naše Bogorodice. Neka budem čedo tvoje, Gospode, i čedo njeno najistinitije. Sveti Jovan Kronštatski je ovo napisao 26. jula 1864. godine u 11 časova uveče. Čovjek je najlepše i najdragocenije stvorenje. On je najskladnija i predivna palma. On je najbolje stvorenje Božije. On je najčasnije stvorenje Božije, koje treba da je nepristupno za bilo kakvu nečistotu,
kao obraz samoga Boga i najpoštovaniji hram njegov. Neka beže od nas sve prljave, lukave i hulne pomisli, kao i pomisli sumnje. Mi smo čeda Božja, mi smo sveti u Hristu. Stoga držimo i čuvajmo srce svoje u svetinji. Kao živih Božjih života, neka se naših pomisli i srca nikako ne dotakne ruka prljavih i zlih duhova. Slove Božji i Bože, koji se ovaplotio radi nas, sačuvaj nas u Tvojoj svetinji. Najsvetija glavo naša, nemoj predati srca naša i tela naša gadnom Belijaru, to jest đavolu. Nemoj da ih on prlja pomislima, nego stalno budi sa nama i čuvaj nas čistim i neporočnim. Daj nam, Gospode, da svakda sa Tobom, sa najbožanstvenijom glavom našom, imamo živu vezu u mislima srca, u molitvi i u delima, kao udovi Tvoga tela, Gospode. Otpadanje od Tebe, srdaca naših, jeste tama i smrt, tuga i tskoba, stid, poniženje i duhovna mrzost. Sa Tobom mi pak imamo svetlost, život, mir, radost, širinu srcu, smelost, uzvišenost i svetinju. Vi znate da vam je obećan večni život u Bogu i da ga treba zaslužiti poslušnošću njemu i njegovoj crkvi u ovom kratkovremenom životu, te trpljenjem bolesti, žalosti, nezgoda i raznih lišavanja. Pa ipak, vi nećete da se pokoravate Tvorcu, nego živite u bezbrižnosti i neradu za svoju dušu, u nemaru za vrline i u neprestanim gresima. Šta dakle možete očekivati, nezahvalna, zlonaravna i neposlušna stvorenja? Dušo moja, razmisli i obrati sav zemeljski život na slavu Božju i na dobro bližnjih. Nemoj ugađati telu i krvi, već Gospodu svome, jer plot i krv su truležni, kao u ostalom i sve zemeljsko. Otkuda nepotrebna sumnjičavost pri čitanju i slušanju reči Božje, pri crkvenom čitanju i pevanju na molitvi i u ostalom? Bog je istina. To je dovoljno. Crkva je stub i tvrđava istine. Prva Timoteja. Đavo je laž, klevetnik i protivnik. I to je dovoljno. Znaj samo Boga i njegovu istinu. Budi tuđ đavolu i njegovoj laži, njegovim maštanjima i ludosti. Od krsta Hristovog, šta više od samog njegovog znamenja, drhte demoni. Naime, na krsnom drvetu je bio prikovan Sin Božji i svojim stradanjem ga osvetio. Zbog čega, međutim, demoni drhte od vladičice Bogorodice i od samog njenog svesvetog imena? Kao presvetla zvezda, vladičica je sva u sjaju svetlosti Boga, kao zažareni ugalj u velikom ognju. Ona je sva presvetla i ognjena. Lako je pomisliti da je Bog svetlost
i svetost. Lako je pomisliti da je i ona večna svetlost i večna svetost. Amin. Isus Hristos je isti juče i danas i u vekove. Isto je i sa istinom Božijom, sa svim što se čita u Evanđelju, u crkvenim molitvama, kanonima, akatistima i psaltiru. Istina je jedna i večna. Ona je i sada onakva kakvom si je našao prvi put ili kad se molio sa iskrenim srcem, kada si osjećao svu njenu sladost, mirnošću i životvornost. Ti se menjaš i bivaš prema njoj u raznim odnosima. Ona je pak jedno i isto večno sunce koje prosvećuje, zagreva i oživotvorava. Dokle će sve te tajne koje primamo da nam napominju da smo jedno telo mnogi, i dokle među nama neće biti uzajamnog jedinstva srca kao udova jednog tela Hristovog. Dokle ćemo u životu biti sami sebi zakon, jedni drugima neprijatelji, jedni drugima zavideti, ujedati se, žalostiti i jesti, osuđivati i gorditi. Dokle ćemo biti bez duha Hristovog, duha krotosti, smirenja, nezlobivosti, nelicemerne ljubavi, samoodricanja, trpljenja, celomudrenosti, uzdržanja, jednostavnosti i iskrenosti, preziranja donjeg, to je zemaljskog, i sveukupnog stremljenja ka nebeskom. Vladiko, Gospode Isuse Hriste, prosveti naše srdačne oči i duh Tvoj blagi neka nas sve vodi na zemlju pravu. Psalam 142. Daj nam duha Tvoga. Gospod je sve za sve nas. Mi za sebe ne možemo da učinimo ni nešto neznatno sami po sebi. On je davalac sila, dobra i svega neophodnoga za uređenje naše dobrobiti. Svu tugu, staranje i brigu položimo na Gospoda. Na molitvi budi kao dete koje tepa, spajajući se u jedan duh sa duhom izgovarane molitve. Sebe nemoj smatrati ni u šta, a molitve primaj kao veliki dar Boži. Od svog telesnog razuma se sasvim odreci i nemoj ga slušati, budući da telesni razum nadima 1. Korinćanima. I još telesni razum sumnja, mašta i huli. Nemoj padati u uninije ukoliko ti za vreme molitve ili izvan molitve vrag sapliće dušu nekakvim hulama i gadostima, već sa čvrstinom vere reci u srcu svom: Gospod Isus Hristos je i došao na zemlju radi očišćenja od sličnih grehova. Mnogo milostivi je došao da nam pomogne u sličnim nemoćima duha. Po izgovaranju reči sa verom, srce će odmah steći mir, budući da će ga Gospod očistiti. Uopšte ne treba padati u uninije ni zbog kakvog greha,
koji je mašta, već se treba udati u spasitelja. O neizmerno milosrđe Božije, o preuzvišeno služenje Boga čoveka grešnima, i do sada nam On služi čoveku ljubivo, čisteći nas i spajajući nas, prema tome neka se postidi vlast vražija. Ukoliko slaviš pobožnog, Boga slaviš. Ukoliko bližnjemu činiš dobro, sebi činiš dobro, s obzirom da smo svi jedno telo. Ukoliko bližnjem činiš dobro, Boga činiš svojim dužnikom, s obzirom da je bližnji obraz Božiji i da je Bog sve u svima. Ukoliko hrišćaninu činiš dobro, Hrista Sina Božijeg činiš svojim dužnikom, budući da su hrišćani njegovo telo i njegovi udovi. Ukoliko hrišćaninu pozajmljuješ, Duha Svetog zadužuješ, budući da su hrišćani hramovi Duha Svetoga. Ne znate li da ste hram Božiji i da Duh Božiji obitava u vama? 1. Korinćanima. Bog je stvorio čoveka po svom obrazu i podobiju, što predstavlja beskrajno veliki dar. Međutim, iako razumno i slobodno biće, čovjek je postao nezahvalan pred svojim tvorcem, ožalostivši ga svojim verolomstvom, neverstvom i gordošću. On je zažaleo da postane ravan svome tvorcu i čak pošao protiv njega. Svaki je greh pobuna protiv Boga. Bog, međutim, ima beskrajni dar ljubavi za ljude. Pošto smo duboko pali, sagrešivši protiv Tvorca, pošto smo otpali od života u smrt, otisnuši se od Boga, to jest svoga života, i upropastivši sebe gresima, pošto nam je grozila večna smrt, Bog šalje na zemlju iskupitelja sveta, Sina svog jedinorodnog, u obličju našeg tela, da nas prosveti, da postrada za naše krivice, da nas očisti od greha kroz pokajanje i veru u njega, te da nas opet privede Ocu svome, od koga smo bili otpali. Cenimo najveće dobročinstvo Božije prema nama i nemojmo zanemariti tako veliko spasenje. Postojano se sećajmo svoje grehovne trulaži, te se obnavljajmo blagodatnim sredstvima koja nudi crkva. Ako je ko u Hristu, nova je tvar, 2. Korinćanima. Da li smo mi novi ili smo još stari sa istim gresima? Majka Božja je kao njegova majka, jedno telo i krv i jedan duh sa spasiteljem. Ona je po blagodati Božjoj postala majka samoga Boga, pozajmivši mu ljudsku prečistu i sveosvećenu prirodu, hraneći ga mlekom, noseći ga na rukama, odevajući ga, čuvajući na svaki način mladost njegovu, ljubeći ga mnogo puta i milujući ga. Kako je neizmerno njeno dostojanstvo! Gospode, ko će opisati uzvišenost Djeve Bogorodice?
Ni jedan jezik nije u stanju da te dostojno pohvali. Zbunjuje se čak i nadsvetski um da ti peva Bogorodice. Prizivajmo je mislima i jednostavnim pokretom srca. Ona je jedno sa Bogom kao i svetitelj. Znaj i pamti da je delo tvog spasenja svakda blisko srcu Vladičice Bogorodice. Prečistu je od svih pokolenja izabrao i od nje se ovaplotio Sin Božji blagovoljenjem Oca i sa dejstvom Svetoga Duha, kako bi ljudski rod spasao od greha, prokletstva i večne smrti ili večnih muka. Spasitelju je blisko delo našega spasenje, kao ostalom i njoj. Stoga joj se obraćaj sa punom verom, nadom i ljubavlju. Hristos, Sin Božji, najsvetiji Bog, ne stidi se nazvati braćom svojom nas grešnike. Ti pak nemoj da se stidiš da zoveš braćom i sestrama najsirotije i najneznatnije proste ljude, rođake po telu ili nerođake. Nemoj se pred njima gorditi, nemoj ih prezirati, nemoj ih se stideti, budući da smo svi stvarna braća u Hristu, svi preporođeni vodom i duhom u krstionici i svi čeda Božja, svi se nazivamo hrišćani, svi se hranimo telom i krvlju Sina Božijeg, spasitelja sveta, za sve se obavljaju ostale tajne crkvene, svi se u molitvi gospodnjoj molimo, Oče naš, i svi jednako nazivamo Boga Ocem svojim. Mi znamo jedino za duhovno srodstvo, koje je najuzvišenije i večno, koje nam je darovao Vladika života, Tvorac i obnovitelj naše prirode, Isus Hristos. Jer samo ono je istinsko, sveto i postojano. Zemaljsko pak srodstvo jeste neverno, promenljivo, nepostojano, privremeno i prolazno, kao što je truležno i telo i krv naša. Prema tome, ophodi se sa ljudima prosto kao jednak sa jednakima. Ni prekin se nemoj uznositi, već se što više smiravaj. Jer svaki koji sebe uzvisuje, ponizit će se, a koji sebe ponizuje, uzvisit će se. Sveto evanđelje po Luki. Nemoj govoriti ja sam obrazovan, a on ili ona nije. On ili ona je prosta, to jest neobrazovani seljak ili seljak. Nemoj naime dar Božji koji ti je dat, iako si nedostojan, uzimati kao povod za gordost, već za smirenje. Jer od svakoga kome je mnogo dano, mnogo će se i tražiti. A kome je povereno mnogo, od njega će se više iskati. Luka 12.48. Nemoj govoriti ja sam plemićkog, a on niskog roda. Zemaljsko blagorodstvo bez blagorodstva vere i vrline jeste prazna reč. Šta imam od blagorodstva ukoliko sam grešnik kao i drugi ili još i gori? Bližnjeg pak treba voleti po Božijem, a ne po svome, to jest ne po svojoj volji, već po Božijoj. Naša volja je da volimo samo one koji nas vole i da preziremo, mrzimo i gonimo neprijatelje ili one koji
koji su nam zbog nečeg neprijatni. Međutim, Bog hoće da ih mi još više volimo kao bolesne, s obzirom da smo bolesni od samoljublja, gordosti, preziranja i zlobe. On hoće da se i sami lečimo pomoću ljubavi i smirenja, stavljajući svecelebni flaster i na njihove srdačne rane, ispravljajući duhovne bolesti kod drugih. Mi ne treba da se uznosimo, da se ozlojeđujemo, srdimo ili izlazimo iz sebe. Mi treba da mislimo o krotosti bližnjega, a ne o samima sebi ili o služenju svom samoljublju i uopšte svojim strastima. Ljubav se ne razdražuje lakomislenim, gordim ili nadmenim postupcima bližnjega. Ona dugo trpi, blagotvorna je, ne gordi se, ne misli o zlu, 1. Korinćanima. I još, ne meri svaku reč, već sve pokriva. Ono što prikriješ snishodljivošću, obično lako prolazi samo od sebe. Prema tome, onaj ko leči druge, treba da je sam zdrav, kako bolesni ne bi rekli lekaru, izleči se sam. Luka 4.23. Ukoliko bolesni primeti da si sam zao srdit i da ga ne voliš, on će te u sebi prezirati i mrzeti, te ničim nećeš moći da utičeš na njega. Jer zlo se ne popravlja zlom, već dobrom. Pobedi zlo dobrom. Rimljanima 12.11. Prvo u sebi iskoreni ono što želiš da iskoreniš u drugima.